Posle dve godine pauze zbog sprečavanja koronavirusa, ponovo se vraćamo u pozorište u Dom kulture u Cerovcu. Nastavljamo tradiciju dugu već, eto, 44 godine. Festival Mades ponovo živi u, doduše, malo izmenjenom formatu ove godine. Promenili smo format zato što je bilo skučeno vreme, veoma otežano da se pripreme predstave, tako da će ove godine festival biti revijalni, neće biti takmičenja. Zaista smo smatrali da svaki ansambl koji je pripremio predstavu, izađe na scenu, odigra taj komad, da je on svakako neka vrsta pobednika bar za sebe. Tako da ove godine se ponovo okupljamo u Cerovcu, imaćemo 6 predstava. Festival će trajati 3 dana, svakog dana će biti po 2 predstave u podnevnom terminu. Deca su već, evo, počela da pristižu, euforija već počinje, ali i nadam se da će se svi naši gosti lepo provesti kod nas i da će festival biti uspešan. Da kažemo neke detalje o predstavama, odakle su, koje su u pitanju škole? Imamo 4 škole iz opštine Palanka, škola iz Zazanje, škola Vuk, škola Olga Milošević i škola Cerovac. Imamo gostujuću predstavu iz Lugavčine i još jednu nama takođe vrlo drage goste iz Vrdnika sa Fruške Gore, to je naša bratska škola koja će ove godine prikazati svoju predstavu. I da kažemo i da zaključimo, ovo je u suštini i cela koncepcija jedne vaše proslave, što retko ko može da se pohvali, a to je 200 godina postojanja škole. Tako je, škola u Cerovcu postoji već 200 godina. Ovo je bila malo nezgodna godina za velike proslave, a jubilej je toliko veliki da zaista zaslužuje jednu veliku pažnju, jer zaista ima malo škola koje mogu da se pohvale tako dugom tradicijom. 2 veka postojanja obrazovanja u jednom selu u Šumadiji, mislim da je to onako za svaki ponos. Prošlo, ako se ne varam, ima 17 godina od kad sam ja bar snimao predstavu gde si ti glume ovde na Madesu, sad si u žiriju. Da. Pa evo već kako se treća godina, kako se održava festival, to je sa onom pauzom od 2 godine zbog korone, eto tu sam u žiriju posle, sad je već 17 godina od mog prvog učešća ovde i velika je čast biti u Cerovcu, u školi Milija Rakić i pomagati ovakav festival. Ovaj festival će biti revijan, je li tako? Tako je. Prve godine, u početku je bilo pitanje da li će se skupiti dovoljno predstava da se uopšte odigra i onda je odlučeno da ipak bude revijalnog karaktera, međutim, na kraju je odziv bio i bolji nego što smo očekivali i eto, tako imamo 6 predstava koje će ove godine učestvovati na festivalu. Vas je troje, ako se ne varam, imat ćete neke zadatke, je li tako? Tako je, nas je troje u žiriju, tu sam ja, tu je Ana Karapandžić, Vuković i tu je Vladica Tanasijević Taksi, koji je već godinama tu, često u žiriju, a često i u tehnici. Da, imat ćemo za zadatak da nagradimo najboljeg glumca u svakoj predstavi i na kraju ćemo razgovarati malo sa učiteljima, rediteljima, nastavnicima, rediteljima i sa decom samom o tome šta su to uradili, da ih malo pohvalimo, da im malo damo neke savete za sledeću godinu ili za uopšte bavljanje glumom i pozorištem uopšte.